Nakon učenika osnovne škole u Vranjevu po crvenom tepihu na amfiteatru Kretise, svečano su prošetali i maturanti osnovne škole Miloje Čiplić. Ove godine osmogodišnje školovanje u ovoj obrazovnoj ustanovi uspešno je završilo 54 učenika, od toga njih 14 na mađarskom jeziku, potvrdila je Biljana Banjac, direktorica osnovne škole Miloje Čiplić. Zaista nas je onako ova godina jako zamorila i prosto smo sada presrećni smo što smo izašli iz svega toga sa uspehom. Deca su postigla dobar uspeh na završnom ispitu, školska godina se privela kraju veoma uspešno, sve smo što smo zacrtali obavili možda na malo drugačiji način, ali ipak sve je prošlo u najboljem redu, imali smo podršku zaista sa svih strana, tako da smo zajedničkim naporima došli do kraja školske godine. Tako da se svi uspešno to prošli taj završni. Srećni smo zbog toga, zbog toga što imaju šanse zaista da upišu školu koju su isplanirali da upišu, tako da se nadamo će sve i to proteći u najboljem redu. To nas još očekuje, ispunjavanje formulara za želje koje oni iskazuju da bi se upisali u srednje škole, tako da i tu imamo novina puno, ali sve je to vrlo interesantno, mi to se vladavamo zajedno sa roditeljima i tako zadovoljni smo u svakom slučaju. Titulu đaka generacije među učenicima koji nastavu pohađaju na srpskom jeziku ponela je Katarina Vlaškalin, učenica 8.2 odeljenja. Ja sam jako zadovoljna, drago mi je što je sve tako ispalo na kraju. Bilo je i drugih osoba u odeljenju koje su stvarno zaslužile tu diplomu, ali eto. Skromno u svakom slučaju. Kakvi su tvoji neki dalji planovi za školu? Pa planiram da upišem gimnaziju, pa posle toga ću videti. Imaš li nešto da poručiš s drugarima iz generacije? Kakav je osjećaj? Da li se radoš ili si možda malo i tužna? Pa malo sam tužna što se rastajem, ali uvek nešto novo sledi. Za najuspešnijeg među učenicima iz mađarskog odeljenja proglašen je Balaš Kiš. Nakon 9 meseci rada i truda, polaznici prve generacije dramskog studija za decu i mlade radionica, koji od prošle godine postoji u Domu kulture opštine Novi Bečej, u julu će svima pokazati šta su naučili u okviru premijera dveju autorskih predstava. Na konferenciji za medije održane u Domu kulture predstavljen je dosadašnji rad radionice, a najavljene su i pomenute predstave, najpre Slatka kuća koju će 8. jula izvesti mlađa grupa ovog dramskog studija, dok će 15. jula uslediti i premijera predstave Autobuska stanica starije grupe polaznika. Obe predstave igraće se u 20 časova u pozorišnoj sali Doma kulture u Novom Bečeju, a cena ulaznice iznosit će simboličnih 200 dinara. Autorke predstava su Monika Jovanov i Edith Zeribeljitenji, koji rade sa decom, koja su takođe učestvovala u smišljavanju predstava. Proteklih 9 meseci smo naporno radili sa našom dečicom, družili smo se, učili smo svašta, stvorili smo dve predstave autorske, znači zajedno sa decom, Edita i ja smo napisale tekstove, ona je za stariju grupu, ja za mlađu. Imamo 14 polaznika u starijoj grupi, 15 u mlađoj, svi su dobili ulogu. Tako da pozivam naše sugrađane da dođu 8. i 15. u 20 časova da damo podršku ovoj dečici i da vidimo završni rad dramskog studija za decu i mlade, nešto što odavno čekamo da se desi u Novom Bečeju, pa evo sad je prilika da naši sugrađani pogledaju i da nam šapnu kako im se dopalo. U početku smo naravno radili samo te neke vežbe koje su po nama bile obavezne da bi se deca spremile da izađu na scenu, znači vežbe disanja, vežbe govora. Malo je to bilo vremena da iskorenimo svaki problem koji postoji, ali nadam se da ćemo imati dovoljno vremena da se bavimo sa njima i da sve to, da tako kažem, popravimo sa tim nekim vežbicama. Sasvim polagano smo krenuli da radimo predstave. Nismo ono odjednom hui haj, nego da ih pripremamo psihički i fizički. Naravno, doživjeli su kao nagradu i kad smo otišli na scenu i da probamo već na sceni.
ono što će publika moći da vidi jeste jedan fantastičan rad sa decom i sad bi iskoristila priliku da zamolim roditelje da ne gledaju to toliko kritički. Znači, ovo je prva premijera ovoj deci, tu je dozvoljena i trema, tu su dozvoljene i greškice, tako da nadam se da neće biti, ali smo otvoreni za te mogućnosti, tako da koliko se ovo premijerio, toliko i naš neki prvi javni čas, tako da nadam se da će i publika i deca u istoj meri uživati, a mi ćemo sa Monjom zajedno biti veoma srećni što smo uspjele da uradimo nešto ovako lepo sa decom. Svoje utiske o dosadašnjem radu u okviru dramskog studija, ali i o samim predstavama koje nas očekuju, sa nama su podelili Aleksandra Vrebalo, polaznica mlađe grupe, kao i Sofija Škero koja pohađa nastavu u okviru starije grupe polaznika radionice. Sviđa mi se to zato što svi radimo zajedno i svi smo složni. Niko se ne sveđa kao neće jedan da radi sa jednim ili tako nešto. Biće mnogo lepa predstava i sve to, i tako pozivam sve da dođu 8. jula od 20 časova i ko može, naravno, bit će mnogo lepo i tako. Proteklih 9 mjeseci smo se jako trudili, to je uložen je veliki trud i rad. Najviše mi se sviđa što smo ovu predstavu osmislili mi zajedno sa Editom i Monjom. Polako smo smišljali ideje i ako je to bilo moguće, mi smo to ostvarili. Najviše mi se sviđa, u predstavi mi se najviše dopada to što svaki lik čeka autobus na različit način, na različite načine. Tako da se nadam se da će se publici svideti, pošto je predstava sama po sebi smešna, i pozivam sve 15. jula da dođu da gledaju predstavu Autobuska stanica. U subotu 3. jula u Novobečejskom parku održat će se druga po redu testomanija, manifestacija koja obuhvata program za posetioce od 7 do 77 godina. Pored degustacije i prodaje proizvoda od testa, u okviru Vojvođanskog dana testenine planiran je i bogat sadržaj za najmlađe sugrađane, pozvala je Verica Drobac, turizmolog turističke organizacije opštine Novi Bečej. Početak testomanije je u 11 časova, tada očekujemo prve izlagače i tada počinjemo sa radionicama za decu. Od samih radionica biće pravljenje dečijih figura, biće takmičenje ko najlepšu figuru napravi, ko naniže najviše makarona, biće tu diskoteka, razne dečije igre i naravno za one najmlađe obezbeđene su i nagrade. Što se tiče poslepodnevnog programa, on je predviđen za starije, također izlaganje proizvoda od testa, bit će obezbeđene prve tri nagrade, znači za najlepši proizvod, i također tu su dodatnih 5 nagrada, to ćemo ostaviti još da bude, ajde tako da kažemo, iznenađenje za posjetioce.